Stvarno je veliko čast i zadovoljstvo što imamo priliku da vas ugostimo. Znači, čak je i moja mama želela da dođe na ovaj koncert. Ajde, molim vas! Znači, to valjda govori o ozbiljnosti ove situacije. Da vidi da je sin Nebruka familiju, šta ti hoćeš? Gubi se. Dobro. Ajmo, molim vas, da moja mama vidi da nismo baš zalutali svi ovde. Da opevamo jednu pesmu zajedno, ako može. Mama, izvini, ova pesma se zove Eu kurac, izvini. Zašto bi vlaka, dolazi paka. Da se divimo, da se divimo. Zašto da ti smeta taj smak, sveta baš bi navika, Jesu službe tajne, bit će družbe javne. Uskoro. Zar ne vidiš ovo zlo? Uhno pa što te vodi? Jedan zakon za nacije sve. To gospodar prstinova da čitaš za ne. Pitaš ko sve i zašto? Zašto? Što bi plakao? Dolazi plakao. Kome se divimo? Tu ne živimo. Zašto da ti smeta taj svak? Sleta baš bi novimo. Bila bi šteta kad bi bio meta. Kad bi nestao. Jer sve službe tajne, bit će družbe javne. Uskoro, uskoro. Stiže novi bod za nas, jer je dan je malo za nas. Nova religija, pokloni se, iskloni se. Jedno pravilo za robale, slanj! Kao u zatvoru da smo za ne. Pitaš posle zašto? Što bi plakao? Dolazi plakao. Kome se divimo? Tu ne živimo. Zašto da ti smeta taj stvar? Sveta baš bi novi kao. Bila bi šteta kad bi bio meta. Kad bi nestao.